Dragi prijatelji, pogledajte kako izgleda jedno obično jelo kad ste u kući, a u dilemi ste šta spremiti. Testo u bilo kom obliku sa mlevenim mesom, sa nekim začinima, može da ima fantastičan izgled, a i ukus. Pogledajte recept pa ćete vidjeti. Dan, dragi prijatelji, evo družit ćemo se i danas. Spremit ćemo nešto interesantno za ručak. Naime, evo danas je jedan od onih dana koji sigurno svi mi često imamo. Spremamo nešto od onoga što imamo u kući. A ja sam sad evo našao, izvadio sam juče iz zamrzivača mleveno meso mešano. Makarone testo imamo od ranije. Pa ću eto tu nešto da izmešam, da napravim neki miks. Znači mleveno meso jedinstveno i sa makaronima. A za to sam danas isto uzeo pred video malo da dodam. Treba će na crnog luka, šargarepe, paradajza, svežeg. I ovako od začina so, biber, normalno beli luk u granulama, peršun, malo origana, pileće supe, goveđe koju imate i slatkog mleka. Naravno, to ćemo sve polako postepeno da vidite kako ja dodajem i kako jedan običan ručak od običnih sastojaka može da bude izvanredan. Kao prvo, idemo da dinstamo meso i da isečemo luk. Kao što rekao, idemo prvo da isečemo luk za dinstanje. Luk smo isekli, zaboravio se da kažem, naravno malo i šargarepe. Šargarepice jednu manju, ne morate veću. I idemo prvo sa lukom. Posolit ćemo ga da pusti što pre vodu. Smanjimo temperaturu. Stavljamo odmah šargarepu, to korenasto povrće koje je tvrdo i par minuta ovako dinstamo. Dok se luk i šargarepa dinstaju, da ne gubimo vreme, ja ću da isečem paradajz. Vidjet ćete na sitne kockice koji će nam trebati kasnije, ali neka ga tu. Znači što sitnije. Ako imate onaj čeri paradajz, još bolje. Znači sitnije da može da se... Paradajz smo isekli. Sad ćemo da stavimo da se bari testo. Malo u voda, malo soli i malo ulja, dok se ovo sve dinsta. Ovo se lepo dinsta. Dodali smo pored soli malo bibera, a sad ću da dodam belog luka u prahu. Neću sirov, svež, zato što ne pravimo pljeskavice. Šalim se. Ne vole baš svi ovi moji beli luk. Kako da je ovako ovo malo diskretniji miris. Minut, dva. Luk je lepo počeo da menja boju. Omekšao je, pustio je vodu. Sad dodajemo meso. Meso ćemo prvo ovako samo da dinstamo dok ne počne da menja boju. Vidite jedno 15 minuta. Meso smo razbili, još soli, po želji i bibera.
Meni gdje je beli luk, ja tu obavezno dodajem i crvenu papriku, ovu dimljenu. Nekako ta dva ukusa mi ne idu jedno bez drugog. Evo pogledajte, voda koju je pustilo meso je već polako isparila. Sad dodajemo jednu dobru kašiku paradajz paste. Evo, otprilike 15 minuta od početka kad smo stavili meso je prošlo, znači do 15-20 minuta ga distajte sa svim onim što sam vam ja rekao. Sad ćemo ovdje dodati jedno 100 ml supe. Ja sam imao pileću pa sam dodao pileću. I to ćemo spustiti do 5-6 minuta da kuva. U stvari, bolje rečeno, distat ćemo. Jedno 6 minuta smo pustili da se i to prodinsta i da se ti ukusi sjedine. I sad dodajemo ovaj sitno srskani paradajz. Da mu kompletiramo ukus. To ćemo isto pustiti do 10 minuta da malo paradajz pusti, znači ne mora ceo da se istopi. 5-6 minuta smo sve to sad distali, sad dodajemo seckani peršun. Bilo bi dobro kad imamo svež, ali nema, i origana. Znači svež peršun bi bila ona prava stvar. Samo malo da se ovi ukusi sjedine, a ovdje će ovo strašan prelik preko testa. I sad ćemo dodati 1 decilitar slatkog mlijeka. Može i pavlak, jer meni je nekako ovo bolje. Sad ćemo pustiti da ovo ovako malo kuva. Sad pred ovaj sam kraj da ovo lepo zgusne, dodat ćemo parmezana. Slobodno celo ovu jednu kesicu pakovanja, oko jedno 30 grama. Evo, nemam više, ja da imam još jednu kesu da dobijem. Ali dovoljno je. I sad na sam kraj dodajemo ovo testo što smo varili. To bi bilo to. Evo pogledajte. Naše jelo je gotovo. Ako pratite ovaj recept, vidjet ćete kako od jednog od običnih, najobičnijih sastojaka koje svi imamo u kući, kad nemate šta da jedete, znači ne bukvalno, nego ne znate šta ćete, evo, ovo se lepo spremi. Sve za nekih sat vremena, sa svim pripremama, jedno obično, ali preukusno jedno.